situacije u reality programu nikoga ne ostavljaju ravnodušnjima, ovoga puta akcija Jovana Pejića Peje i Ene sigurno je nešto što je i zainteresovalo javnost. Na početku njihov odnos nije bio baš nešto najsjajniji, sve smo to i ispratili koliko Jovan Pejić Peja mislio da je Ena folirantkinja, ovoga puta završio je u krevetu sa njom pa su tako razmenjivali nježnosti, a kažu neki apsolutno, bilo jako zanimljivo. Jovan Pejić Peja okarakterisan je kao jedan veliki zavodnik koji je mogao da bude sa raznoraznim djevojkama, a on je sebi izabrao najljepšu s obzirom da su mnogi proglasili na društvenim mrežama Enu kao jednu od najljepših za drugarki. Iako su na početku mislili da Jovan Pejić Peja neće imati nikakvu priču oko sebe, da neće biti toliko zanimljiv jer je bio nešto čudljiv, izgleda da je i iskristalisao sebi najinteresantniju priču. Ovoga puta on je završio sa njom u krevetu pa tako su razmenjivali i nježnosti. Kako će njihov odnos u budućnosti da bude, to ćemo naravno da ostavimo na vremenu da saznamo i da propratimo, jer njihov odnos nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Pa u jednim momentima kažu neki da će njihova ljubav završiti jako kratko i već do naredne žurke da će biti neka svađa između njih, a ima naravno i oni koji su iskomentarisali da njihova ljubavna priča neće završiti, da će oni biti zajedno i da je ovo početak jedne zaista predivne priče i predivne ljubavi. Da li javnost ima pravo ova što govori da neće biti toliko dugo zajedno ili ova koja govori da će biti dugo zajedno, sve ćemo to da propratimo kako vrijeme u reality programu Elita 8 bude odmicalo, a naravno oni su ozvaničili svoju vezu pred kamerama reality programa i otkrili su da su od sada i zvanično u vezi, a onda su završili u krevetu i razmjenjivali su nježnosti.